Povodom Svetskog dana očuvanja životne sredine u našoj školi je održan jedan čas za učenike od 1. do 4. razreda, gde su oni mogli da čuju značaj očuvanja prirode i odgovornog ponašanja prema životnoj sredini. Čas se sastojao iz 2 dela, predavanja i interaktivnih aktivnosti, gde su deca mogla da nauče zašto nam je priroda važna, kako da je čuvamo, zašto moramo da je čuvamo, još po nešto o reciklaži i slične stvari. Isto tako moram da kažem da imamo akciju koja traje tokom cele godine. To je prikupljanje reciklažnog otpada, plastike, stakla, kartona, papira. Tu takođe učestvuju i naši zaposleni učenici, ali i svi stanovnici našeg Koluta koji žele da pridonesu. Taj otpad mi predajemo u reciklažni centar i od tih sredstava obezbeđujemo novogodišnje paketiće za sve naše učenike u školi.